Doktore Jovanoviću, da čujemo za kraj, šta ćete kažete gledalcima? Imate poseban recept kako da ljudi nikada ne budu depresivni. Tačno. To je primjena takozvanog petodimenzionalnog sistema u tretmanu ljudske ličnosti, duše i našeg tela. Prvo, voditi računa o svom telu koje mora da bude negovano, lepo, a lekove koje uzima mora da budu ciljani i strogo kontrolisani. Drugo, voditi računa o svojoj duši, tačno psihoterapija. Treba da ide ciljano ka simptomu, da samom pacijentu postane jasno šta se zbiva u njegovoj duši. Treće, mora da ima korektan odnos sa svojom okolinom. Ljudsko biće je društveno biće i mora da ima korektan odnos sa svojim roditeljima, sa svojom decom i tako redom partnerom posebno i tako. Četvrto što je najbitnije, svako ljudsko biće mora da bude aktivno, mora da ciljano nešto radi. I ako mi nekog psihijatrijskog pacijenta ne usmerimo da doživljava od svoga rada svoje sopstvene vrednosti, onda tu je skoro sve uzaludno. Peta dimenzija to je rekreativna terapija koja se kombinuje sa svim ovim drugim. Znači, ono što je najnezgodnije u naše današnje doba, što mnogi mladi ljudi ostaju bez posla. Mora da se nađe načina da se mladi čovjek zaposli. Za starije zna se, oni su u penziji i na neki način su savladali. Najljepše vam hvala.